Vidi kuće od Marinka. Što je utego sredio. Sad ćeš da vidiš privat jezero. Privat jezero Stanka. Privat jezero, privat. Evo ga Stanka. Evo ga. Naše privat jezero. A sad ću ti pokazati put. Novi probijen put. Da li moje ribe su tu ovog tijela? Evo sad ću ti pokazati put koji sam novi napravio ispod kuće, a ovo je put do Rade Ninča. Nekad bio. Ovo je za turiste da šetaju ovde, pa ću im mamo štapove nabaviti da pecaju. Da. Vidiš. Da. Stanka, sad ti sačkaj malo, ja u gran moram baciti. Izvini, molim te. Kaka su